Dobro veče, dobro veče. Šta sad ovde ima neki crni panter? Ima ovaj žuća. Ovaj mladi žuća. Koji, šta? Večera, dobro. Dobro, dobro večera. Taj žuća, jak i mladi. Koji je došao na večeru. Iako kiša pada, vidite, kiša pada, već se smračuje, hoće da se smrači, pali se i reflektor, pali, gasi, a ovaj jaki, jaki, žuti, mladi mačak upravo je na večeri, ja bih rekao na dobroj, dobroj večeri. Pa ništa, prijatno, ti mladi, jaki, žućo, prijatno. To je to što mogu da kažem. Tu se neki radovi čuju, kiša pada, reflektori, ljudi cepaju drva, haos. A ovaj žuća, on je dobio večeru od Nade, Nada mu je tu ostavila. Nema ko drugi nego ona da donese. On upravo sada šta večerava. Pozdrav svima. Pozdrav svima, pozdrav od srca, što da vam kažem, zapratite ovo, podržite i to je to. Vidimo se, čujemo se, pozdrav svima, pozdrav veliki, iz kišnog Valjeva.